I pozdrav ljudi, Cage Fight TV ekipa, spremamo nešto novo za vas. Naš sat smrti ovdje opet pokazuje da je vreme za intervju posle meča. Kao što vidite, Cage Fight TV ekipa ima novi studij ovdje i došli smo do momenta, naravno da ste čekali ovo. Danas ćemo da izvršimo intervju nad Zoki Cageom, njegovim bivšim menadžerom El Gringom. Ja njih čekam i mislim da je naš prvi takmičar upravo došao ispred našeg studija. I gledalci, imamo prvog našeg gosta, Zoki Cage. Uđite u naš novi studio, raskomotite se ovdje. Kako je? Dobar dan, odlično. Kad vidim vas, odmah se poboljšava raspoloženje. Pozdrav publici. Kako ste putovali? Odlično. To je jedno prvo pitanje da započnemo naš intervju ovdje danas u našem novom studiju. Malo je zabačen studio, ali putovao sam sjajno, lični šofer, crtica bodyguard, auto crni. Znači brzo i efikasno ste stigli. Sjajno. Dobro. Da pređemo na sljedeće pitanje. Ste spremni, Zoki Cage? Uvijek. Pošto ovo pitanje će biti malo onako intimno i malo personalno što se tiče vas i vašeg odnosa sa vašim učiteljem. Kakav je vaš odnos posle ovog meča? Krvoločnog meča, možemo tako da kažemo. Izvini sam, moram da te zaustavim. Slobodno. Bivši učitelj, molim te, znači... Bivši, dobro. Odnos, što se tiče našeg odnosa, to je nepostojeće. Ne. Nema ništa od toga. Zbog čega? On kao učitelj je meni skroz pao u očima posle mog zadnjeg poraza. Razumem. Tero me na svašta, ja nisam hteo. Pobedio sam ga sad u borbi, dokazao sam mu da učenik može posle učiti. To je ta reč koja se traži. Samo sekund, mislim da čujem nešto ispred studija. Šta je ovo, neki zvuk? Neko zvonci. Zvonci neko? Zvonci. Naš preostali takmičar se upravo penje i evo ga. Gringo, uđite, pridružite nam se ovdje u našem studiju Cage Fight TV-a. Dobrodošli. Bolje vas našli. Nešto ste malo nervozni, šta se to desilo? I evo pitanje za početak, kao što sam pitao vašeg kolegu ili bivšeg učenika. Nećemo to da zalezemo sad na početku. Kako ste putovali, šta vas je dovelo danas ovdje do nas? Pa putovao sam sjajno, veći deo puta. Došao sam limuzinom, znači iznajmio sam top firmu. I pošto je malo zabačeno, znaš kakav je kraj. Šta da radimo? Tu smo uletali, zaglavili smo se u nekom blatu i naletao sam na drugaricu iz srednje škole, vrate, i uzeo njenu biciklu, vrati, došao ovdje. Sva sreća. Samo sekund, mislim, malo pre smo imali pre pola sata dojavu neko da ukrade na biciklu ovdje baš u kraju, ne znam da li imate vi veze s tim? Ne znam o čemu pričati. Ne, a? Verovatno nema, ne znam. Ne, ni dalje sumnje. Ok, momci, kad ste se ovako raskomotili ovdje i opustili, poslije ćete da dobijete nešto da se osvežite. Ajde da vas pitam jedno zajedničko pitanje za obojicu. Kako je došlo do ove famozne borbe između menadžera i učenika? To zanima i mene, a i našu publiku ovdje, tako da izvolite, prepuštam vam. Gubitnik ima prednost. Dobro. Izvoli. Da čujemo. Pošto za početak. Pa... Da čuje ljudi, ajde. On je hteo da se dokaže, ovaj mali. Više ga ni ne poznajem. Šta da kažem. Promenio se totalno onako iz korena. Namestio je igru celu. To je sve bila njegova igra, njegov teren. Namestio. On je sad pun sebe, razumiješ šta? Pa da, mlad. Malo neiskusan, da, pretpostavili smo. Mislim, neću da zailazim u vaše odnose, ali ajde da čujemo i priču Zoki Cage. Moje strana priča. Tako je, to vas isto zanima. Poznatija kao istina. Dobro. Dakle, sljedeće se desilo. Cenimo to. Sljedeće se desilo, posle mog zadnjeg poraza u Cage Fight TV-u ovdje,
On je insistirao da mi koristimo suplemente, steroide, sve redom, ja to nisam hteo. Zašto ljudi to? Eto, ne znam. Inače, ova emisija ne podržava Ne to, podržava. tako da ovo je striktno na njima. I, kako možda zamisliš, to je bila glavna svađa, nastaje fight, ja sam ubio Boga u njemu i to je to. Još jedno pitanje, kako ste prošli one provere tamo na meču? Mislim, koristili ste te suplemente, a ipak su vas pustili. Da li znate neko? Ne, Ne? ja nisam koristio ništa. Dobro. Znači vi kažete da je Gringo koristio suplemente? Verovatno jeste, ali džabe me. Verovatno, da. Šta kažete na te Pa optužbe? pojele ga droge, pogledaj. Šta kažete na te optužbe vašeg bivšeg učenika, bivšeg borca, vašeg, neću sad da kažem kako ste odnos imali, ali Pa šta da kažem, u ratu nema pravila. nema pravila. Da završimo ovu temu, malo smo načeli ovu temu sa vašim odnosima, šta je tu između vas, ajde da pređemo na malo konkretnije pitanje. Koja borba je promenila tok vašeg meča? To je dobro pitanje, bravo Ksoma. Očekivao sam da će vam se svideti. Po meni, najteža borba je bila kad sam izgubio sa mojim glavnim momkom Johnny Cageom. Dobro. To me je zamalo rascepalo do kraja i odmah sam izgubio sledeći posle toga, ali vratio sam se na kraju. Vratili ste se. Jeste. Imate da dodate nešto novo, da... Mali je neiskusan i dalje, tu sam ga dobio na kartu iskustva. Zelenje ne zna šta radi, ali i dalje. Posle nešto bilo namešteno, sve protiv mene je išlo. Ostavite pri tome da je bilo namešteno sve. Pa da, to je, To je... tako, kroz cijel život mi je tako bilo. Jeste. Opaliti suplementi u zadnjoj rundi, to se zna, dečko. Ok, momci, ajde da pustimo sad vaše te priče, ajde da mi vidimo ovdje live sad meč, tako da, ajmo. Poznat ovaj momak ovdje. Sad si na mom terenu, malen. Smo rekli da nema oružja, siso mala. Ferno, ruke da te lovim. Ma, ti što koristiš magije, znači, te crne, zelene. To je moja spiritualna energija. To sam naučio ko pakamice na planini, brate. Evo ti spiritualna energija, sve pičke. Pojedi to da su... Jebem li mu... Ne! Ne! O pičku, o pičku. Šta je bilo sad, a? Sti lud, man, ja? Šta je bilo? Šta je bilo? Au, pa šta je ovo, pa neću ovo da gledam, vi ste meni prirasli srcu kao moji sinovi. Šta je ovo između vas dvoje? Ovo je užas, ovo je krvoproliće. Znači, pravo krvoproliće ovo. Pa šta ćeš? Ovo je trebalo se zabraniti, da se ne pušta. Ok, ljudi, nećemo to pitanje, da, čujemo posle. Pitat ću vas neka moja pitanja. Da pređemo malo na zabavnu temu, danas ovdje kod mene u studiju, ipak je ovo moj show, tako da, ajde da vas pitam, čujem da ste bili dobri studenti. Veoma dobri studenti. Odlično. Sad pričaš moju priču. Bili ste dobri studenti, tako da imam neka zanimljiva, brza i efikasna pitanja za vas dvoje ovdje. Ko će prvi? Imamo dobrovoljca. Ja, Imam naravno. prednost. Zoki Cage. Tako je. Čujem da ste bili dobri iz hemije, kao što ste bili dobri iz hemije, bili ste iz matematike dobri. Omiljeni predmet. Dobro. Prvo pitanje iz hemije. Brzo, efikasno i lagano pitanje. Koja je hemijska oznaka za vodu? H2O. Ok. Dobro, potvrdili ste to vaše Naravno da znanje. znam. Sad me Tako je. iznenadio. Brzo, još jedno pitanje. Iz matematike. Jeste spremni? Jesam. Samo da bude efikasno. Ja samo znam 46 puta 17. 53. 53 puta 18. 63. To nije tačno. Ali brzo, bre. Ok. To su bila neka brza i efikasna pitanja, sad ćemo da pređemo na gospodina Gringa. Da li ste spremni za neka moja opuštena pitanja? Pa ja sam bio dobar iz filozofije. Umetnost samog uma, to je... Ja ću vam da prepustim da vam vi nama ispričate vašu priču. Izberite pitanje koje želite da prepričate ovdje gledalcima, možete. Pa zadnjih par dana sam čitao... Dobro, pustit ću vas. Izvinjavam se. Preuzimam ja. Samo izvolite. Zadnjih par dana sam dosta čitao o problemu globalnog zagrevanja, znači. I vidim da je to jedan od većih problema za našu budućnost. Znači, ne samo za nas, nego za našu decu, za decu naše dece. I mislim da sam našao čak rešenje za taj problem. Ne biste verovali. Koliko sam ja skapirao to, znači... Taj problem je u tome što se nivo mora povećava, tačnije nivo okeana. I da bismo rešili taj problem,
Da. Kad bi se ljudi ujedinili, znači svi zajedno, ne kao jedna Svi država, zajedno, nego kao svi karika. zajedno, Tako je. da svako uzme samo jednu kofu vode iz okeana i da proskakuće u slivnik, mi bi rešili taj problem. Da! Bukvalno kao kad ste to rekli, ja sam to zamišljao se. To je to, Verovatno. to je to. Aplauz za vas Hvala. dvoje. Još jedno pitanje, brzo za vas. Šta mislite o miru u svetu? Ne želim politiku da Ne. učimo, ne. Ne. Onda, vi mi kažete. Ja. Da. Mir u svetu. Mir Boži i Hristos se rodi. Ok, momci, imam jedno pitanje specijalno za vas, koje zanima i gledalce, a i mene, veoma me zanima. Koji su vaši dalji planovi za vašu nevjerojatnu karijeru? Izvolite. Pa navalite. Hvala. Evo i voda, malo osvježenja, gdje je za nas? Pa nema. Nema. Gdje? Tek sad! Bože, neka si, gospode. neka si. Male ove dnevnici. Šta mu je najveća mana, mali je neuračunljiv, znači pogledaj kako je nervozan. Da, primetili Kratak se. fitilj ima, lako se potpali. Ja ne uračujem, ja se lako potpalim. Šta je s tobom bilo, a? Nerviraš se zašto neću koristim tvoju drogu. Potpuno grejanje, dobro. Izjelete droge. Momci, skoncentriši se, znači, Da. zanima me koji su vaši planovi za dalju vašu karijeru. Ko će prvi od vas govoriti? Ja mogu ja nešto da kažem. Slobodno, izvolite. Pa ja sam znači, imao sam jedno veliko imanje, nasledio sam od mog oca, Fernanda. Slobodno se poslužite kome god treba. To je veliki čovjek bio, znači moj otac. I on je meni ostavio imanje i ranč i sve mi je ostavio u Meksiku, ja sam sve to prodao. Da. Sve do posljednji, znači ara zemlje sam prodao. I sve pare sam uložio u vaše. njega. Sve sam da ga dovedem ovdje gdje je sad, znači, ja mi je okrenuo leđe ovo. Što, plašiš možda? Emotivni momenti. Danas u Cage Fight TV studiju, ali sve je to deo života i nas samih, tako da... Fernando je bio mi veliki ništa ne čovjek. sečemo. Jeste, neka Veliki mu je lako čovjek. crna zemlja. Zoki Cage, Da. vaši planovi za dalju karijeru, vaše nekretnine, Ovako. Slušaj sad. Ja živim govori brzo. suvo. Živim brzo. Nemam planove za budućnost. Živim u sadašnjosti. Brzo i efikasno. Kao je moje pitanje. Tako je. Tačno tako. Neki A planovi, hoće da propadne. Brzo. možda neki planovi za obojicu, za nekretnine, da li imate neko ulaganja možda? Imam ja investicije, znači... Imate? Sutra ide jedan Aha. Lotus, stiže u garažu. A, Na Dedinju. I jedan Ferrari X63332145 stiže u Kaluđericu. dobro. Dobro, momci, borci, danas ovdje u studiju imam posljednje pitanje za ovaj intervju danas sa nama. Da li ima ikakve šanse među vama da izgledate odnos i da se Kakve pomirite? šanse? Sve sam dao što sam imao za njega, sve! On je meni bio sve! Ja sam sve uradio za tebe, kako možeš to kažeš? Tero si me nešto što ne želim. Sve sam dao! Momci, Ti šta si vam- meni bio kao otac! Momci, šta vam? Ti meni kao sin. Dođe ovo. Šta se dešava? Ipak ima šanse. Momci, svaka čast intervju, evo ruke, bravo. Hvala ti Hvala tebi, brate. Drago mi je što ste uspjeli da se ipak izgledate te odnosi, da se pomirite. I nama je. Nikad bolje, brate, nikad jači. Svaka čast. Alo bre, moj biciklo, puštajte me unutra! Nemanja? I pozdravljam... Na samom polako. Tako je. A kola su bila crni Seat. Crni se, dobro, nećemo dalje. 92. Nećemo dalje. Skroz novi. Skroz novi, šta skroz novi? I probio sam i... Ne znam da je... Samo sekund, ja mislim da čujem nešto. Mislim da čujem nešto. Ja mislim neko zvonce se čuje. Ne, ovo nema veze. Zašto si me zapravo, možemo da isečemo. Ljubio se za lumo, eto. Ja isto čujem. Meni vuče, ovo, koliko je meni vuče. Sad